dobrodošli novi video. Ovo je video o čakrama, ja mislim da će da bude tako nešto, ne znam ni kako ću da ga nazovem. Čišćenje trenutno nastupa u mom organizmu. Jutro sam mislio šta da snimam i nisam imao pojma šta ću, zašto sam neispavan od faksa. Ne znam ni ovo na šta će da liči, mislite da nisam normalan. Ovdje stoji stolica pored mene, a niko jebeno ne sedi tu. Šta ćeš tu? Dobro, ekspresija, šta da se radi? Uglavnom, moram da napomenem u ovom klipu ono što je najvažnije, znači zbog čega ja uopšte snimam ovaj video. Kada radite na sebi, morate da čistite čakre. Jer kada dovedete čakre u stabilizaciju, kada su sve stabilizovane, imat ćete sve što ikada poželite. Svaka čakra nešto predstavlja. Imamo korensku, sakralnu, stomačnu, srčanu, krlenu, treće oko i krunsku. To je kad postanete kralj. Imat ćete krunu na glavi. Čekaj, mnogo mi je vrućina, bre, čistim stomačnu čakru. Ovo nije baš tako sigurno izbaciti na internet, ali ono bit će zanimljivo. Kada se čisti stomačna čakra, mislim, nebitno koja god da se čisti, osjećate toplotu u tom delu tela, zato što tada izvire negativna energija, otpušta se otpor. Trenutno osjećam to ovdje. Pričam svašta, lupetam, učim ovdje, čitam naglas. Čekaj, neću gužvam bre ovo sad. Nezadovoljstvo poslom je proizvod posebne grupe faktora vezane za uslove rada. To su interpersonalni odnosi, mikroklimatski uslovi, materijalna stimulacija, sigurnost na poslu, poslovna politika, način rukovođenja i sl. Ma šta bre, učim ovdje psihologiju, učim koliko predmeta. Što mi uopšte idemo na fakultet, jebote? Čime su mi to zaslužili, ej! Zašto idemo na fakultet? Nismo zaslužili da budemo izloženi stresom tamo. Šta? Naučim nešto u teoriji i dođem posle na test, reprodukujem to i zaboravim za 2 dana. Čemu to? A prakse niđe. A to se traži ako želite da budete zaposleni, ako želite da nastavite sa stresom tokom života. To je sve sistem obrazovni koji vas vuče da budete nezadovoljni. A ovdje mi pominje nekog Maslova i zadovoljenje osnovnih potreba. Ne možete ih nikada zadovoljiti ako idete na posao. Nikada. Nikada, nikada. Uglavnom ja pričam o čakrama, ali tako? Da. Pa dobro. Kada usledi čišćenje, nemojte da se plašite, da mislite da niste normalni kao ja sada. To je sasvim prirodna pojava. Brate, koliko mi je vrućina. To je odlično. Pogotovo što je napolju -20, a meni je vrućina. Izađem napolje i legnem u sneg, ono se otopi sve oko mene. Kada čistite čakre, probajte da uradite tako nešto. Verujte mi da nećete dobiti upalu pluća. Tresem se, koliko se dobro osjećam. Pa ajde, neću više da snimam, da ne bude baš predugačak video, znam da će biti mnogo zanimljiv. Kada usledi čišćenje, nemojte se plašiti, to je normalna pojava. Doći će kad tad u vašem životu ako radite na sebi i nakon toga ćete se mnogo bolje osjećati. Ekspresija je nešto što je ključno. Kada se ekspresujete, radite ono što je potisnuto u vama, eto meni u stomaku, ko zna šta je sve potisnuto, malo talasamo. Znači, svaka čakra ima svoje značenje i u zavisnosti od toga koja se oslobađa, vi ćete se ponašati u skladu sa tim. Znači, s obzirom da je stomačna čakra, snaga, samopouzdanje i sve to, mislim, ono, evo, ja tu sad osjećam snagu. Kako sam se prosekao juče ispod. Ne znam na što ovo liči, majke mi, ali ono, dosta za danas. Puz!